Sviramo, sredimo i da krenemo iz početka. Da, evo, ljudi će na selu pronaći novi početak. Treba da kažemo da gotovo svakodnevno od 13 do 15 prijava stiže u Ministarstvo za brigu o selu. Evo, pomenuli ste to unapređenje uslova za život na selu. Tu su, naravno, pored interneta, pored mobilnih telefona, i prevoz, saobraćaj, minibusevi. Tako je, prvo saobraćajnice. Imamo stvarno dobre puteve sada. Munjevito se stiže, ali i rešavanje te mobilnosti. Tu smo krenuli jedan program besplatnog prevoza iz jednog sela u drugo, a onda do opštinskog mesta. Dajemo minibuseve, to je program koji takođe sad od četvrta kreće, 120 miliona je odvojeno, računamo jedno 17-18 lokalnih samouprava da će dobiti minibus. To je izuzetno bitno da najstariji mogu da odu kod doktora, jer mi, hajde budemo realni, nemamo mi u svakom selu lekara, čekati javni prevoz koga negde nema, a usput još i plaćati, ili taksi koga takođe nema, te ljude dovodi u veoma lošu poziciju. A ovako, da li mogu da se obezbede benefiti, recimo, za sve one lekare ili ljude koji bi došli na selo, te ipak izađu u susret svim tim ljudima? Otimate mi priču, upravo se tu zalažem. To su ljudi znanja, izuzetno bitni za te sredine. Lekari, tehnolozi, stomatolozi. Naš predlog je, poput zemalja u Evropi, to su neka vrsta i državnih službenika, da tako kažem, plaća i država. Hajde, kad iz državne blagajne ih plaćamo, hajde da ih platimo i tri puta više nego ovde u Beogradu i Nišu ili u velikim gradovima u Novom Sadu, pa sam ubeđen da će biti tih mlađih ljudi koji će svoju budućnost u, recimo, narednih 4-5 godina videti u nekom od tih sela. Pazite, stažirat će taj lekar, steći će iskustva koja nigde neće steći ovde. Tamo će imati prilike, jer sad ja pričam nešto što nije nikakva moja oblast, ali da se okuša u različitim izazovima. Znači, to je za mladog čoveka izuzetno bitno, ali ovaj finansijski moment. Hajde da mu damo trostruku platu, evo, mi ćemo mu dati kuću, imaće i besplatan prevoz minibusem. Na to sve može da ga natera samo jedna lepa, simpatična i opredeljena mlada žena ili devojka. Mislim da su one ključne, one su ključne u svim ovim pričama i one određuju. I na njima je budućnost ovih zajednica seoskih. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Dakle, oživljavamo sela i sela treba da žive. Novih 395 miliona dinara opredeljeno je za program za kupovinu kuće sa okućnicom u selima u Srbiji. Upravo pozivamo sve da se jave do kraja raspodela ovih sredstava. Vesna? Hvala ti, Zorane, na ovim ohrabrujućim vestima.